Ćao, pozdravlja vas, đubre! I nalazimo se u igri Amazing Frog. Radi se o jednoj također indie igri koja nema pretjerano smisla koliko sam ja barem zaključio. Samo da sad pogledam postavke, igrat ću također sa joystickom i krećemo u igru. Jedini cilj u ovoj igri, ja mislim, istraživati sve boleštine što vam nudi ova igra, a to je čudna fizika. Pošto ćemo igrati s ovom čudesnom žabom, baš me zanima, je li ima ikakvog smisla? Ništa, mi sada krećemo, evo, to je naš karakter, odnosno naša žaba. Šta? Već mi je palo, sad da vidimo malo kontrole. Ovo će biti, da, nadrealna igra. Da vidimo, ajde, ustani, žabo. Ne, aha, imamo posebnu tipku, s kojom ustanemo. Možemo skakat. Imamo ragdoll na žabi, možemo ju vući. Znači, s tipkom ustajemo, odlično. Vidite kako se fino kreće. Da vidimo kakvi su to aparati. Šta je pala? Ustani. Da, malo je čudna kamera. Da vidimo. Ja mogu s tim aparatima, ne mogu ništa. Šta mi sad svijetli? Da vidimo koja tipka. Aha, možemo ipak na aparate, sad sam se skužio da vidimo, jel? Da, radi. Znači možemo igrati ko žaba, mini igru. Jel ona to prdi? Da. Ajde, ustani, aha, istom tipkom, znači iste su kontrole. Da vidimo, jer će ostati, ne, ajde, opet. Dupli skok. Ne, zašto tako padne? Bitno da ja znam prdite, ali ne mogu dupli skok napraviti. Spravam zaletit. Da, evo. Ne. Da spravam popet. Daj, nema mi prdica. Ovo je ragdoll čudno funkcionira, ajde. Ništa. Sad ne znam je li ima kakav cilj u ovoj mini igri. Ili je ovo čisto tak, da. Ajde, padni. Ne. Kako je teško kontrolirati, da vidimo šta imamo na ovoj strani. Još jedna žaba. Ništa, idemo van. Odmah se sruši. Idemo je malo vući po podu. Da. Imamo boksačku vreću. Je li to boksačka vreća? Da, ne, ovo je past. Ustani. Ali, jel mogu nešto? Ne. Izgleda ne. Može samo leti. Aha, imamo ovdje. Znači možemo past. Možeš past, ali šta mogu? Aha, možemo udarati ove kutije. Znači ima interakcija. Vrata se otvore. Sam da ja vidim šta je ovdje gore. Se ja tu mogu popet. Aha, imamo ovaj prekidač. Da vidimo jel može šta prekidaču. Mogu ga udariti jedino glavom. Da vidimo kutiju. Aha, možemo se složiti, ali dok on ne padne, znači žaba nam ne smije dodirniti sa strane. Da vidimo ovo. Idemo na ova vrata da vidimo. Imamo nekakav grafit od žabe. Šta sad? Aha. Znači ipak čak i na kraju ozbiljna igra. Swindon. Znači to je izgleda ta neka izmišljena zemlja. Sad smo vani. Aha, imamo nekakav ured, nekakve postere. Le Frog. Šta je ovo? Goldilocks. 3000 medvjeda. Da vidimo kako ovo zanimljivo izgleda. Dobro su napravili ovaj gradić. Šta imamo, nekakav top? Nemoj past, joj. Da vidimo jel možemo tu šta. Ajde ustani. Aha, to je to. Šta? Sam zaglavio u cijevi. Da, puštaj se, ajde. Je li ovo sad bio glitch?
Neće mi se izvoj džaba. Pa ne mogu vjerovat. Ajde, van. Pokidat ću ovaj joystick. Da probamo resetirati. Evo, ona mrda samo noge. Ali neće izaći. Da, evo, ovo su skokovi. Ovo izgleda nekakav glitch bio. Da. Da probam ja resetirati ovo. Ovo je baš čudno ispalo. Kako sam mogu u cijevi zapast? Ništa. Da, sada vidim. Nisam ušao u ovu kam kućicu. Da vidimo šta je. Ne, nemoj mi padat. Skok. Aha, nešto nam svijetli. Da vidimo. Ne. Aha, tu je nešto, ali moramo skočiti. Pošto ova žaba stalno umire. Povremeno prdi. Ništa, da ja sad probam van izaći. Ovo će sad biti pothvat da ja uopće van izađem, ali mogu gmizat van. Ne. Ajde. To. Još jedno je palo. Sada mi malo poravnamo ovu kameru. Kamera je užasna. Ništa, izaću van. Nemoj se ubija, tak. I sad ću otići dalje. Neću otići do tog takav bug bio, jer stvarno se može zapast u cijevi. Ništa da vidi. Oho, imamo nekakav radio. Jel možemo... Da, možemo uzeti radio. Turu. Ništa, idemo van. Evo, drži se za svoj radio. Prdi. Oho, imamo nekakav park. Ništa da pravimo ustati, ali ne, ponošćemo svoj radio. Da. Idemo s radijom u parku. Gdje ćemo ostaviti? Oho, imamo one vrtuljke. Jel to radio uopće? Vrti se. Da vidimo s kojom tipkom bi mogli to rotirati. Kaka je ovo igra, svaka čast autorima koji je ovo išao praviti. Znači možemo rotirati, ajde. Stvarno, ovo je žaba čudesna. Ništa, da sad mi skočimo. Evo, još će me ubiti ovo. Ali sad ne mogu pokupiti zato što se ovo vrti. Joj. Čim se malo dodirne, to. A imamo drugi radio. Oho, imamo nekakve konjiće. Koja je poanta ove igre? Jel ima ova igra opće poantu, osim da je totalno morbidno? Vidi, maše. Da. Koja boleština. U svakom slučaju ja ću ovdje završiti video, već me boli stomak od smijanja. Ne znam jesam ikad igrao ovakvu čudnu igru, čudnog li smisla. Kontam da je više stvar u fizici nego u bilo čem drugom. Ja ću vas sad pozdraviti i vidimo se u sljedećem videu. Uživajte!